prijateljima, pesnicima od knjižnog kluga, kluba iz Lapova slovom. Tamničar. Tamničar u sreće moje proviri kroz rešetke ovih teških vrata. Dušu, ako imaš sestru ili brata, da li bi njih čuvao voliko dugo u memljivoj sobi? Pokaži lice da ga vidim. Ne verujem da na njemu osmeh stoji. Dok mene ovde čuvaš, i ti si u tamničem. I tvoje srce loše dane broji. Ako si izgubio ključ, pronađi ga. Otključaj vrata. Hvala da ti kažem i zagrlim, ne kao dušmanina, nego kao svoga brata. Onda da se rastanemo, svako da ode na svoju stranu sveta, život nam prolazi, zar ti to ne smeta? Hvala.